Pozdrav dragi moji, vi ste na kanalu Bakine kuhinje, vaša omiljene kuhinje i vašeg omiljenog kanala. Danas idemo kuhano jelo. A svi vi koji postite, evo jednog lepog predloga kako spremiti zaista jednu vrhunsku i veoma, veoma zdravu čorbicu. Biće to čorbica od brokolija. Nije to samo tu u pitanju brokoli, tu sad znači treba staviti puno povrća ostaloga da bi ta čorbica bila vrhunska i veoma zdrava, da možete izblendati pa možete dati i vašim bebama. Za ovaj recept bit će vam potrebno znači brokolija, ja sam nisam mogla da pronađem na pijaci, znači nema ga, pa sam uzela smrznutog, možete i vi u radnjama ili ako ste sami smrzli pa imate u svom zamrzivaču. Zatim možete staviti, odnosno stavit ćete jednu papriku zelenu, jedan luk, jedan mlad krompir, šargarepu, zatim ulja, suvog začina ukoliko želite, možete samo 100 soli, peršinog lista, zatim jednu malu šoljičicu, odnosno evo vidite koliko sam ja, koliko sam ja stavila pirinča, vrlo malo, micko. O Bože, zatim bimera soli, eto to je sve što će, znači što više povrća, vaša čorbica će biti bolja. Idemo izrendati i naseckati šargarepu i iseckati sitno luk i to propržiti, dodati ovu papriku, onda povrće, krompir, a sve to izdizdati pa nalijte vodom pa kad se to prokuva. To je mlado i to će jako brzo da se prokuva. I našto brokoli vodite računa da vam se ne raspadne, moralo bi ostati čitav ako može. I na kraju dodamo pirinč. Onda začin, svoj, eto sad sam ispričala sve recept, ne morate li pratiti. Dobro. Keciljice, hoćemo keciljice. Jao, istupi zube sa tim keciljicama. Ali, a to je to. Tako baka priča, tako baka vodi ovaj kanal. Ako mnogo pričam, obiđite me, ne morate me slušati. A ako volite da slušate, a ne volite ovo što ja pričam, a vi samo pritisnete onaj player i ovako povučete i preskočite. I ništa, i krenite na rez. To je bar lako. Nešto osnovno što mora da se zna. Idemo, napolju je jako toplo, mene je nešto pao mi pritisak. Sad sam popila jednu jaku kafu, nadam se. Moram i jednu kiselu vodu. Idemo da radimo, da spremimo ručak. Mora se nešto jesti. Mora se nešto spremiti porodici, našto deci. Jedete kašikom, dragi moji. To je najzdravije za vaš organizam i za vašu probavu. Slušajte mi vašu baku. Malo jednu šargarepicu narendamo pa je propržimo sa sitno seckanim crnim lukom. Kada se to proprži, znači vidjeli se da se propržilo, dodamo papriku i šargarepu na kocke. A zatim dodamo sve ostalo povrće, osim brokolija, njega ostavimo za kraj. Brokoli, karfiol, to je povrće koje je jako osjetljivo, znači njemu ne treba 5-6 minuta samo. Evo ima i ovdje, pa ćemo i to ubaciti, to je iz kese. Tako, tu ćemo sad dodati i krompirić. Na tiho da se dista.
dodat ćemo seckan krompir. Ta čorbica bude gotova za pola sata. Znači, dodat ćemo malo vode još, neka nam se to vino prodista. Povrće nam se skuvalo i dodat ćemo pirinač. Znači opram pirinač da nam se on skuva i na kraju ćemo dodati brokoli. Neka i do 5 minuta pa dodajemo brokoli. Sad kad nam se i pirinač malo skuvao, dodali smo brokoli i ostavit ćemo još jedno 5-6 minuta, znači da nam čorbica vri, da nam se i ovo skuva. Dodat ćemo bibera. Ukoliko dajete deci ovakvu čorbicu, nemojte stavljati biber. Znači, našto ako je u pitanju jako mala deca. Evo, naša čorbica je gotova. Isključujemo. I to je to. Evo da treba soli još. Kom treba neka do soli. Zaista je sjajno. Vrh, vrhova čoveč. Fantazija. Radila danas dva recepta, malo premorena, ali dobro. Ovo je zaista najzdravija čorbica na svetu. Ovo podeže bolesni iz kreveta, pa napravite, dragi moji, probajte i uživajte u svakom zalogaju. Zaista je fantastično. Pratite recept korak po korak. Vidjeli ste da to baka tako radi, znači uključite i pravite po bakinom receptu. Nikako ne možete pogrešiti. Ako budete uporni, samo da ne preskačete. Ja sam probala već 2-3 puta. Vrhunsko. Zaista vrhunsko. Čujemo se sutra ujutru sa novim receptom. Dotle se prijavljujte, pišite komentare, družite se sa vašom bakom i naučite svako jutro nov recept. Jer kanal objavljuje svako jutro nov recept. A mi vas pozdravljamo, volimo i ljubimo odavde do neba, do zvijezda i nas, do našega Boga. Bože, pomozi nam. Pomozi svima onima koji su bolesni da se pridignu. Pomozi svima onima
koji su u nevolji, pokaži im put. To bi bila današnja molitva, a vas čekam sutra tačno u 7 ujutro sa novim recima.